Hrabro. Dobro, srećo. Ne, dušo. Da, ljubavi. Koliko si slatkih reči kroz zube samleo, da bi se slatke kože nalizao. Koliko si vlažnih jezika ostavio, da bi je utrnulo, doveo do svitanja, oblivenu znojem, okupao na mesečini pod zvezdama, koliko si samo jezika govorio kada si šaputao da bit će tvoja potpuno pred Bogom, pred ljudima. Sažvakao si mnogo, mnogo istina kada si je prstima štipao po potiljku, kada si obećavao slatke snove, slatke skokove svoje. Hrabro, samo napred, da ne košta mnogo. Hodaj koracima, gospodskim po njenim grudima. Hrabro, briši tragove suza i sumnji ljudskih. Hrabro, da joj da udahne, da se napije udisaja tvojih sa izvora tvoje muškosti. Hrabro, da joj da podigne glavu, da osokoli pogled tvoj, dajo da ljubi bore tvoje, da useli u sebe sve ožiljke tvoje.